I pozdravljujem, ja sam Marija, zašto ćemo se imati novi klip na mom kanalu. Ovo će biti samo kratka najava. Da najavimo da ćemo noćas za novu godinu bacati ove petarde. Dobro, nema mi puno, ali dosta. I imamo jedan vatromet, samo da ga nađem. Evo ljudi, to je to, evo. To je taj vatromet, mama mi ga je dodala, nisam ga mogao naći. Evo ga. Bacit ćemo danas taj vatromet. I znači te petarde. I sretna nova godina svima koji slave novu godinu. Nisam snimao klip za Božić, oni koji gledate, a slavite Božić. Sretan vam Božić. I to bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!